12 časova, ovo je 18. Moja subota, naša subota. Danas je 10. jul. Subota. Evo šta je novo, pokosili su ovde i stavili ovu trabu koja je smešna. Ne znam šta pre. Mnogo se toga izdogađalo ovih dana. Hajde da vam pokažem prvo ovo. Ovo je cinično. Prvo pogledajte kako je napisano da se sa 5 metara ne vidi. 22. februar, kada je ova dete izgubilo život ovde. To je postavljeno sad nekih prvih dana jula, posle onog dopisivanja sa gospodinom Grčićem. Evo, gospodine Grčiću, pogledajte kako izgleda vaš kanal. Evo dotle voda dolazi. Evo pogledajte. Pokazat ću vam i ovo. Evo malena. 2004. 2021. Koliko je to godina, gospoda? Evo pogledajte visinu. To je skoro 2 metra. Razlika, evo tamo pogledajte razliku. Čega preda da krene? Hajde od Zavojskog jezera. Pre neki dan je tamo nađen tolstolobik od 20 kg. Tamo na onom blatu. Oni su našli sad neko rešenje kao tuku od, pod navodnicama, od ponedeljka do petka. Onda za vikend puste. A Piroćanci se organizuju do 10, evo sad je 12. A Nišavi nema tri kupača. Nema jer su negde već otišli. I to izgleda ovako kako izgleda. Dakle, taj tolstolobik je uginuo u reci. Eno ga ide otac. O, Bože moj. Tolstolobik je uginuo u reci. Vi, gospodine Grčiću, kažete da ne utičete na biljni i životinski svet. Ja sam vam poslao na sliku. Poslao sam i Zorane Mihajlović. A i ovo ću da vam pošaljem. Evo, pogledajte ovaj čovek što ide od tuda. To je Goran. Goran Mančić. Otac ove devojčice. Nismo se dogovarali. Boje da dođem ovde, pretpostavljam da je čovjek znao. Ove posude sam ja ostavio. Ostavljao sam stalno cvet ruže i sveću. Jeste, to je Goran. Nastavit ću ovu priču, gospodine Grčiću. Želim prvo sa ocem da razgovaram. I to ću vam poslati da vidite. Ali ću vam kazati još dosta toga i vama i našem gradonačelniku Vladanu Vasiću. Da vam kažem da i Zorana Mihajlović dobija sve moje mailove. Čekam i njen odgovor.